Ali kumo, verujte, bez šale, otvara se škola za pačiće male. Svi pačići došli, na skamijam stoje, a stari patak metno naočari svoje. Sve ih je upisao u katalog male, pa ih je prozivo, pa verujte, bez šale. Pa se onda šetao sa ozbiljnošću krutom. Učio i knjigom i prutom. Učio od srede do petka, ali se nisu pomakli dalje od početka. Nije bilo uspeha u učiteljskom trudu. Cela muka njegova ostade zaludu. No ništa više ne nauči pačurlija ta, nego što je i pre znala. Ga, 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 ga.